Danas je na gradini trenutno zadržavanje oko 2 sata. Sve trake, ukupno 8 traka plus traka za autobuse su u funkciji. Mnogo putnika i vozila u kratkom vremenskom roku, tokom vikenda se očekuje veća gužva. Na ulazu u Srbiju za sada nema nikakve gužve, ali se primećuje tendencija povratka građana Turske sa odmora, pa se za jedno dve nedelje može i tamo očekivati velika gužva na ulaznoj strani, na ulazu u Srbiju.